Evo ga. Šefe, stvarno se mogu začet. Prezentacijni sistem za sajem. Embedded world, da vidim Android. Samo moment. Neće biti ništa vidi da se čemu da. Polako se neće, polako se neće. Ono je tako brzo. Aj sad pali. Bravo, još jedno. Wow! Bullseye. Aj gore neke srušite, gore niste ni jedno srušili. Pa ne znam. Ali možeš u toku igre da menjaš s kojeg lansiraš. Ovo je pre... Kaj, ovo će da postane... Ej,